Ćao, moje ime je Mirjana i ovo je podcast u kojem zajedno pomeramo svet, ako treba i na glavačke, dok ne stvorimo svet po meri. Dobro mi došli. Dobrodošli na podcast Svet po meri. Veoma se radujem što smo i danas zajedno u epizodi u kojoj govorimo o strahu. Da li si se ikada zapitala zašto ne živiš onako kako bi htela? Zašto se tvoja mašta i tvoja realnost ponekada tako mnogo razlikuju? Razmisli o nekom svom najvećem cilju. I sada, šta te deli od ispunjenja tog sna? Šta te deli od uspeha? Šta god da si sada sebi odgovorila, u pozadini toga krije se ružna, ljigava, nepoželjna emocija zvana strah. Strah ima jednu specijalnost, da nas opljačka, da nam otme sve ono što želimo. Strah je lopov. On nas parališe sve dok ne propustimo određenu priliku. Nije slučajno zašto si danas ovde i zašto danas slušaš baš ovu epizodu. Ovde si zato što znaš da si predodređena, da tvoj svet bude po tvojoj meri. I ukoliko se ne suočiš sa svojim strahovima, šutneš ih u dupe i pokažeš im gde im je mesto, može da se desi da ti pravo na svet po meri koje si dobila rođenjem bude uskraćeno, da ti to pravo bude oteto. Seti se, strah je lopov, on otima. Čak i ako si u životu napravila neke izbore na koje uopšte nisi ponosna, čak i ako si sada svesna da je strah bio umešan u te tvoje izbore, nemoj da kinjiš sebe. Naš mozak je tako programiran da nas štiti i ti si radila najbolje što si znala u tom momentu. Dobro je što je tako, jer inače ne bi bila ovde gde si sada. Sve to, sva ta iskustva, sve to te dovelo na ovo mesto gde si sada. Na kraju krajeva, da se sve to nije tako izdešavalo u tom životu, ti ne bi slušala ovaj podcast i ne bi aktivno radila na sebi. Tako da sve je na kraju ispalo dobro. Veruj mi. Ovdje ne pričam o tome da treba da odeš u negaciju, pa da sebi ne priznaš da si odluke donosila iz straha. Da negiraš da si propustila neke divne stvari u životu jer si se plašila. Možda, na primjer, nisi smela da se zauzmeš za sebe i sada se zbog toga kaješ. Možda si iz straha da nećeš naći dobro plaćen posao upisala neki fakultet za koji si mislila da je perspektivan, umjesto onoga što si zaista želela i voljela. Možda želiš da započneš svoj biznis, ali se plašiš. Možda nisi srećna gde se trenutno nalaziš, bilo da je u pitanju posao, brak, grad u kom živiš, ali ostaješ tu iz straha od promene. Da li znaš koji je najjednostavniji način da pobediš strah svaki put? Odgovor je jako jednostavan. Zahvalnost. E sad, pre nego što zakolutaš očima i isključiš ovaj podcast, moram nešto da ti kažem. Ovo delim sa tobom zato što te volim i zato što želim da izmegneš glupe, banalne greške koje sam ja pravila. Uostalom, to je i poenta imati mentora u svom životu. Ko želi da izmišlja toplu vodu, da se muči oko toga samo da bi na kraju saznao da to već postoji, da je neko prošao kroz to i da je neko već to pokušao, probao, izmislio šta god. Zašto ne bi imala fantastičnu prednost i insajderske informacije od nekoga ko je sve to prošao na svojoj koži? I ko je uspeo da šutne strah? I ko uspeva svakodnevno da ga šutira direkt u sedalni deo? Ovo je nešto što ti nikada pre niko nije rekao, makar ne na ovaj način. Zato ostani sa mnom i poslušaj ovu epizodu, ok? U najmračnijim trenucima života veoma je teško biti zahvalan. I ja to jako dobro znam. U stvari, u tim momentima zahvalnost može da deluje kao gomila budalaština, da te nervira kada ti neko spomene zahvalnost. S druge strane, zahvalnost ponekada može da znači da prihvataš to što imaš. Da se miriš sa tim što imaš. I šta? Ćuti tu, budi zahvalna sa tim što imaš, jer neko nema ni to. Odmah da ti kažem, ovo je jedno licemerno sranje. Ne treba da se miriš, ne treba da prihvataš stanje kako jeste, već treba uvek da težiš da želiš više, bolje, jače, snažnije, jer ti to možeš.
Bilo je momenat u mom životu kada sam bila tako ljuta na univerzum, na sam život, na Boga. Činilo mi se da je sve jedna velika nepravda i stalno sam se pitala zašto baš ja? Sebe sam lepo stavila u poziciju žrtve. Zašto se baš meni to dešava? Samo i sebi sam oduzela moć ovakvim stavom i postala bespomoćna. Postala sam posmatrač u svom sopstvenom životu. Samo sam pustila da sve teče. Ja sedim sa strane, posmatram i s vremena na vreme uzdahnem. Zašto baš ja? Kada sam odlučila da ne želim više tako da živim, već da ću da preuzmem kontrolu nad onim što mislim i nad time kako sebe doživljavam, počela sam sebi da vraćam moć. Počela sam da verujem u sebe, u život, u univerzum, u Boga. Tada sam shvatila da sam bezbedna. Zahvalnost mi je pomogla da shvatim da univerzum čuva moja leđa. Samo ja to treba da vidim i da uvidim. U tom momentu nisam bila sposobna da vidim nešto što je sasvim očigledno. Ali sve vreme sam imala otvorena vrata, a ja sam se jako plašila da zakoračim kroz njih. Strah je ono što me držalo u mestu. Vrata su otvorena, mogućnosti su tu, ali ja ne smem da zakoračim i da izađem napolje iz svog straha. Toliko sam bila utonula u svoju ličnu dramu, da sam bila slepa za sve lepe stvari koje me okružuju. Tako da, iz iskustva ti kažem, ako želiš da pobediš strah, da uspeš, bolje da utoneš u zahvalnost što pre. Ali oprez! Zahvalnost može da bude jako, jako loša ako je ne shvatimo kako treba i ne iskoristimo njen pun potencijal. Ona veoma često može da nas drži u mestu, može da nas spreči da rastemo, da napredujemo. Jer za Boga mi smo zahvalni za ono što imamo i dobro je, tu smo gde jesmo, super je, nema rasta, nema napretka. Čak može da se desi da počneš da se osjećaš jako loše zato što imaš velike želje. Koliko puta si samo čula da treba da budeš zahvalna na onome što imaš? Kao da treba da se postidiš što želiš više. Koliko puta si samo čula, samo budi zahvalna za ono što imaš. Kao da neko želi da te spreči da imaš više. Sedi gde si, tu si, dobro ti je. Ne treba da imaš više. E pa nije tačno. Glupost, odmah da ti kažem. Jer čitava istina je da je zahvalnost samo način da vidiš koliko je dobrog u tvom životu. I to je dokaz šta je sve moguće. Zahvalnost je sjajna stvar, zato što je to kao da kažeš sebi, wow, vidi me koliko sam postigla do sada. Wow, imam sve ove sjajne ljude u svom životu. Pa kada sam sve to mogla do sada, šta me sve tek lepo čeka iza ugla? Šta ću tek sve lepo da ostvarim, da postignem, da vidim, da osetim? To je zahvalnost. Tvoj pogled na zahvalnost, bilo da te ona vuče na dole i čini da si zadovoljna onim što imaš, da te drži u mestu, bez želje za napretkom, ili te pak s druge strane motiviše da stvaraš više, da želiš više, da budeš uspešnija, odraz je tvog verovanja šta je sve moguće za tebe. Ovaj podcast ne slušaš slučajno. Ja sam tu da te ohrabrim da zahvalnost koristiš kao alat da tražiš više od života. Zahvalnost je način da sagledaš opipljive dokaze svega dobrog trenutno u tvom životu i svega onoga što je moguće, što te tek čeka iza ugla. Lepa moja, zapamti, dobre stvari koje su sada prisutne u tvom životu su samo vrh ledenog brega. Ne postoji mera koliko dobrog možeš da imaš u svom životu. Prosto nema granice. Dobre stvari nisu nešto što ćeš da staviš u kutiju, pa kada je napuniš to je to, nema više, nema dalje, jer nema mesta. Ne, nije tako. Nema granice. Čak i u najstrašnijim situacijama u životu možeš da pronađeš nešto na čemu ćeš da budeš zahvalna. Možda ti je u ovom momentu teško da prihvatiš to, jer prolaziš kroz neke grozne stvari. Ali priznaj da je i to bolje nego da gutaš i skupljaš bezbroj negativnosti i očaja u sebe i oko sebe svakog trenutka, svakog dana. Zato, ako već neko vreme upijaš u sebe sve loše na šta naiđeš,
Obraćanje pažnje na sve blagoslove koje imaš u životu može da deluje na tebe kao da si širom otvorila prozor i umjesto ustajalog u sobu pustila svež planinski vazduh. Zahvalnost ima moć da neutrališe strah. Zapamti, lepa glavo. Zahvalnost ima moć da neutrališe strah. Ne možeš da osjećaš strah ako osjećaš zahvalnost. Ne idu zajedno. Ne možeš istovremeno da osjećaš i strah i zahvalnost. Nikako. O strahu treba da znaš da je on uglavnom vođen osjećajem nedostatka, oskudice, nešto fali, nešto se neće desiti. Sve što te brine, sve čega se plašiš, sve je vezano za nedostatak i oskudicu. Kada se suočiš sa tim strahom i zameniš ga za zahvalnost, bukvalno ćeš da ga šutneš u dupe. Pardon my French. Svaki put kada umjesto straha izabereš zahvalnost. Svaki put. U suštini, daćeš mu do znanja da tvoj život funkcioniše. Da su stvari u tvojim rukama, jer to je tvoj život. Bukvalno mu govoriš, pogledaj sve stvari oko mene koje su uspele, koje sam uradila, koje sam postigla. Imam gomilu stvari na kojima sam zahvalna. Gomilu ljudi. Time bukvalno kažeš strahu da se nosi. Na jedan fin, kulturan način, jer ipak si ti lepo vaspitana dama. Molim lepo. Plus, dobra stvar je što ćeš da dobiješ samopouzdanje. Međutim, ovdje postoji jedna zamka. Sad dobro obrati pažnju na ovo. Ako sebe uhvatiš da govoriš, ja sam zahvalna, ali odmah vikni samoj sebi stop, ne, nema ali. Nemoj opet da dozvoliš da te strah pobedi. Nema ali, nema kompromisa. Fokusiraj se na svoju zahvalnost. Zahvalnost je neverovatna. Jer ne samo da trenutno neutrališe tvoj strah, već izgrađuje tvoju veru i tvoje samopouzdanje. Biraj mudro, strah ili zahvalnost. S jedne strane strah, sa druge strane zahvalnost. Šta ćeš izabrati? Koji tas na vagi će da prevagne? Svaki put, kada umjesto straha izabereš zahvalnost, čestitaj sebi. Reci, juhu, ja sam moćna i snažna. I sada, neka tvoja nova rečenica pred neku važnu životnu bitku bude. Tako sam zahvalna na svemu što imam i želim još. I nemoj da dozvoliš da ti bilo ko kaže da je to pohlepno. To je vera, to je zahvalnost. To nije pohlepa. Izobilje znači da svega ima dovoljno za sve. Pa čak i za tebe, dušo draga. Poenta je u jednom, jedinom, malom, malicnom slovu i. Dakle, tako sam zahvalna na svemu što imam i želim još. I znači obilje, verovanje, pozitivan rezultat. Dodaje još dobrog i još lepog u tvoj život. Dakle, nema ali, nego i. Nema straha, samo zahvalnosti. U bitku ideš sa oružjem u rukama. Sa strahom se suočavaš sa oružjem u rukama. Lepa ratnice, to oružje je zahvalnost. I samo posmatraj kako strah beži kao neki uplašeni plačljivko. I ti mu govoriš, jupi, ajde mrš svim strahovima, sada i odmah. I evo vežbe za danas. Odgovori na svoj strah zahvalnošću. Kada god osjećaš da počinješ da se plašiš nečega, nekoga, da strah pomalja svoju ružnu glavu, pronađi nešto na čemu ćeš da budeš zahvalna. Možda ti je neka sitnica ulepšala dan. Možda si imala novaca pa si sebi priuštila nešto što dugo priželjkuješ. Možda si naučila nešto novo. Možda si čula nečiji glas ili ti je stigla neka lepa poruka. Ili samo napolju sija sunce i neko je bio fin sa tobom bez ikakvog očekivanja. Ili zahvalna si zato što imaš snagu da preguraš još jedan dan. Možda zato što slušaš ovaj podcast. Kopaj duboko. Ako ne možeš da se setiš ničega na čemu sada možeš da budeš zahvalna, seti se neke lepe stvari iz prošlosti. Kad si bila mala devojčica, na primjer. Kopaj duboko ako treba. Sada, kada si uspjela, nemoj da staješ. Ako si prijavljena na moj newsletter, stigao ti je dnevnik zahvalnosti.
Ištampaj taj dnevnik, on se sastoji iz dva dela. U drugom delu vidjet ćeš listu od 50 i nešto stvari na kojima si zahvalna. Tvoj zadatak za vikend jeste da isključiš telefon, televizor, da se prosto izoluješ na nekih pola sata, sat, koliko god da ti treba i da napraviš listu od 50 stvari na kojima si zahvalna. Nije me briga čak i ako pola dana moraš da tražiš stvari koje treba da staviš na tu listu. Samo jebote, uradi to, jer duguješ to sebi. Onda, kada završiš, lepo sebi skuvaš kaficu, sipaš čašu vina, pogledaš koliko si blagoslovena i da u stvari nemaš čega da se bojiš. Lepa moja, zar ćeš da dozvoliš da se igraš žmurke sa strahom? Zapamti, zahvalnost je najmoćnije oružje koje imaš. Sa njim u rukama bit ćeš u stanju da svet pomeriš. Samo da stvoriš svet pomeri, jer ti si ratnica, ti si lepa ratnica. E sad, ako ti treba pomoć oko svega ovoga, uz samih 50 stvari, 50 i nešto stvari na kojima si zahvalna, ja sam ti napravila i super elegantan i moćan, baš kao što si i ti elegantna i moćna, dnevnik zahvalnosti. Obavezno pogledaj svoj mail, jer ako si na mojoj newsletter listi, stići će ti kao poklon dnevnik zahvalnosti. Ako već nisi, šta čekaš, prijavi se i preuzmi svoj besplatan poklon koji će ti pomoći. Jer nije stvar u tome da slušaš ovaj podcast, klimaš glavom i sve razumim, sve shvatam. Bitno je da počneš da primenjuješ stvari koje si danas čula i naučila. Jer samo primjena vodi do rezultata. Tako da, ne budi lenja, prijavi se na moju newsletter listu, preuzmi besplatan poklon. Predviđen je da se vodi 7 dana. Znači da 7 dana ispunjavaš sve ono što se od tebe traži. Neće ti oduzeti mnogo vremena, svega 10 minuta dnevno. Ali toliko možeš da izdvojiš za sebe. To je neki minimum da bi počela da primećuješ efekte. Ako ti odgovara, naravno, ti možeš da ištampaš i više stranica pa da ga vodiš konstantno, ali minimum je nekih nedelju dana, svakoga dana vodi dnevnik zahvalnosti. Plus, nikako nemoj da zaboraviš za vikend izdvoji i ispuni svih onih 50 i nešto stvari na kojima si zahvalna čitav svoj život. Znači, kreni da kopaš od početka života, šta god, samo se seti 50 divnih stvari. U redu? Sjajno! Jedva čekam da kreneš da primenjuješ sve ovo, da ispunjavaš svoj dnevnik zahvalnosti i naravno da mi javiš utiske. Sada, kada si preuzela dnevnik i preslušala ovu epizodu, imaš moćnog saveznika da počneš svoju borbu uništavanja straha zahvalnošću. Ja sam tu da ti čuvam leđa i da zajedno stvaramo svet po meri. Zato poseti moj Instagram profil svet.pomeri i javi mi kako napreduješ. Ako ti se ova epizoda dopala, obavezno me zaprati na Instagramu svet.pomeri ili se prijavi na moj newsletter. Na jednom od ta dva kanala uvek ćeš biti u toku sa svim radionicama i vežbonicama koje ja organizujem. Mnogi od njih su besplatne, a svaka je izuzetno korisna. I naravno, budi i ti dobra vila i ulepšaj nekom dan. Ako smatraš da bi se ova epizoda nekom dopala, slobodno je podeli. Želim da ti današnji dan bude najlepši do sada, zato jer si ti tako odlučila.